dvorištu vrtića Lane. Nekako ste se tematski opredelili, svaki vrtić, imamo ekološki vrtić da. U Crvenkapi je bilo. Ovde su sportske aktivnosti, vrlo interesantno, vidim da su deca, da rado učestvuju. Koliko je deteta ovde, koje su grupe obuhvaćene? Četiri vaspitne grupe, dve starije, dve predškolske grupe. Hteli smo da istaknemo značaj boravka na otvorenom, a takođe sa druge strane i značaj sportskih aktivnosti dece u današnje vreme naročito. Vidite i sami da su deca vrlo aktivna kada imaju zadatak pred sobom, kada imaju poligon, kada treba da urade nešto svi zajedno, onda je motivacija vrlo visoka. Takođe želimo da istaknemo i da na otvorenom prostoru treba deca svakodnevno da borave, ne samo u nekim povoljnim takozvanim uslovima, nego bez obzira na uslove, ali naravno za adekvatnu odeću koja je prigodna za to vreme. Sve je ovo u skopu obeležavanja praktično 99 godina od postojanja predškolske ustanove u Pirotu. Naredne godine je veliki jubilej. Da, nije malo. Mi smo sa decom i deca i vaspitači su pripremili i likovne radove i naročito trodimenzionalne radove gde smo oživeli svaka vaspitna grupa jednu Čikajovinu pesmu i na taj način pokazujemo zahvalnost svakom velikom pesniku i nazivu našeg vrtića, naše predškolske ustanove Čikajova Zmaj.